Jedan čovek. Automehaničar. Jedan kanal. Nešto više od godinu dana. I 130.000 subscribera. Mirko Rašić. Mirko Rašić, novi kanal, prvi video. Dobri moji, dobrodošli. Dobri moji, dobrodošli na novi kanal. Nažalost, stari kanal nam je ugašen. Još uvek, stavio onu malu violinicu, onu mrate tuge. Kanal je ugašen, mi ne znamo apsolutno zašto nam je kanal ugašen, osim neke seksualne konotacije i golotinje koje osim kalendara u servisu, ne znam da li smo imali, ali da ne ulazimo u tu zečiju rupu, da ne pričamo o tome, mi dalje nismo dobili neko objašnjenje od YouTube-a zašto je naš kanal baš ugašen. Ono što znamo jeste da imamo više materijala nego neke nacionalne frekvencije. I ono što također znamo jeste da smo Bok i ja spremni da žrtvujemo sve, ama baš sve, da vama obezbedimo nove klipove. Tako da na ovom kanalu imat ćete isti raspored. Ponedeljak, sreda, petak. S tim što ćete u četvrtak i nedelju imati uvek neki od starih klipova. Nove klipove ćete dobijati na novom kanalu zato što smo funky fresh i zato što možemo da izbacimo toliku proizvodnju koju ne može Alibaba, AliExpress i Amazon da utovari i da isporuči i eksportuje na YouTube. Tako da spremite se za nove klipove, osim toga što ćete četvrtkom i nedeljom uvek gledati neke stare specijale. Spremite se za novi specijal neuništivi gde će biti čista mehanika, tako da ljudi ne kažu Mirko, Mirko, gde je mehanika na kanalu? Mi izbacimo mehaniku, ono ima najmanje pregleda. Šalim se, naravno. Hvala vam svima na neizmernoj podršci koju ste nam dali na prethodnom kanalu koji ima 130.000 subscribera. I samo da znate, ako krenu neke priče i špekulacije u narodu, da, istina. Istina je, te priče su istinite. Bok i ja smo se posveđali oko toga kome će da ide Silver Button. I zato smo otvorili drugi kanal, da bi Bok imao jedan Silver Button i ja jedan Silver Button. Ne znam šta će biti dalje, vidjet ćemo svakako. Znajte da sve što pričaju ljudi je apsolutna istina i da se ne kaže šraf, nego se kaže vijak. Sve što vi sad treba da uradite, ukoliko imate dobru volju i podržavate našu priču, jeste da lajkujete ovaj video, subscribeite se na ovaj novi kanal i da šerujete ovu priču, udarite zvonce. A mi imamo naš mrč, pa ga imamo. Tu je i duks, i majca, i stiker, i bit će gomila stvari, pa čak i alata u ovoj godini. Spremili smo za vas mnogo iznenađenja i budite spremni na to da će iznenađenja biti velika vama koliko i nama, jer realno ovo je za nas nešto kao kad vam sruše kuću, zapale plac ili tako nešto i onda morate sve ispočetka. Gore glavu svi stavljamo, a i ja kola dižem gore iako sam u kanalu. Tako da izaćemo iz kanala jako brzo uz vašu pomoć. Hvala vam svima puno i vidimo se u novom klipu. Da li je vreme da se povučemo? Da li je preko 130 ljudi koji nas je, 1000 ljudi koje nas je pratilo i 130-140 klipova koje smo izbacili za godinu dana naš maksimum i po svemu sudeći šta se desilo, treba da se povučemo i da odemo. E pa znate šta ja mislim o tome? I'm not fucking leaving! Pa nema, brate, povlačenja. Pa nema vraćanja. Pa sad ćemo da izbacujemo 5 klipova nedeljno. Sad ćemo da izbacujemo 3 automobila u jednom klipu ako bude trebalo. Ništa nas neće zaustaviti. Prećemo na drugu platformu ako bude trebalo. Svakako, strahanje, vidimo se u novom klipu.